Jako mi je drago što nekako ovog jutra pričamo o dobrim stvarima. Pa krenuli smo sa ovom poslednjom strastnom nedeljom, krenuli smo sa slikom i pričom od Lazareve subote, Vrbice, Cveti, pa smo pokrenuli akciju za Cvetnu i Lepu i Miriše u Palilu, a sada ono da podržimo i studente i vladin i nevladin sektor i Zeleni zid u inicijativi da Durlan dobije svoj prvi parkić. Moje zadovoljstvo što su sa mnom u društvu Maša Ranđelović, student, dobar dan, građevinskog arhitektonskog fakulteta. Maša Ranđelović je radila katalog, je li tako, i učestvovala u organizaciji izložbe koja će se desiti sutra, je li tako? Tako je, sutra sa početkom u 1. Takođe, u čitavoj priči, odmah do nje, Jelena Stanojević, lokalna fondacija Niš. Tu smo već u kojoj petoj, šestoj akciji samo u ovoj godini i da promovišemo... Tako nešto. Tako nešto. Ne, brojimo i nećemo da brojimo, ali jako bitno da Niška lokalna fondacija iz meseca u mesec pokreće neke nove akcije i podržava sve ovo što se dešava. Tako je, zapravo na drugom javnom konkursu je Zeleni zid dobio našu podršku i dobio je sredstva da realizuje upravo ovu akciju, ekološku akciju i čišćenja, i na kraju krajeva da se skrene pažnja da Durlan zapravo nema ni jedan park i nema uređene zelene površine, nema mesta gde bi deca mogla bezbedno da se igraju, ne postoji nikakvo sistemsko rešenje u tom pogledu da se međublokovska zelena površina na neki način uredi, očisti, da ljudi to mogu da koriste. Gledat ćemo kadrove i čišćenja, to je akcija koja organizuje Zeleni zid, i sa ovog mesta uputit ćemo molbu. Ovakvih akcija će biti i u Durlanu i u drugim gradskim naseljima. I molim vas, nemojte da vam bude neprijatno da sa rukavicama ili bez rukavica siđete i pridružite se ovim mladim ljudima, ljudima koji rade. Često je to problem. O tome će i Maša i Jelena da govore. Kako se pridružite, pa šta vi to radite, pa o čemu se radi, pa nam nešto kao bude neprijatno da učestvujemo u toj akciji. A nije nam neprijatno da gledamo ovo što nas okružuje. Upravo tako. E, ovako treba. Tako treba. Na kraju krajeva, ukoliko ne postoji mesta na nekom mestu u kontejneru ili šta god, vrlo je moguće samo da se određena kesa zaveže i ostavi pored toga kako se đubre dalje ne bi rasipalo. Tako da je ovo do svih nas. Kažem, pretpostavljam da kod nas još uvek nije došla ta kultura da mi shvatimo da je to nešto naše i da ljudi koji žive u stambenoj zajednici, jesu u stambenoj zajednici, shvate da je svo to dvorište i sva ta okolina oko zgrade zapravo njihova. I da oni tu treba da uživaju i da je to prostor za njih i za njihovu rekreaciju i za sve ostale ljudi. I kada bismo se svi ponašali tako, ne samo prema tome, već i prema parkovima koje već postoje i prema drugim zelenim površinama i prema prirodi, gdje bi nama kraj bio? Da, ja ću da ilustrujem uvijek nekom anegdotom. Menjamo se nabolje, menjamo se. Ja se sećam, tamo 89. godine vratio sam se iz vojske i bio sam u treningu i nastavim kod kuće da održavam kondiciju, da trčim. I svakog jutra izlazio sam do bubnje, imao sjajnu priliku od kuće da trčim. I u to vreme postao sam sumnjiv pojedinim komšijama i pitali moju majku, Rusiju, s Draganom sve u redu, da nije malo, viđamo ga svakog jutra, izlazi, trči. Dakle, ta sve se promenila, naravno, danas je drugačije. Ilustrujemo 89. godine, dobro, koji su pitali, možda me malo i ne čudi, ne zameram ljudima, ali to je drugi svet, recimo, ali to vreme se promenilo, danas džogiramo. Takođe, treba se promeni vreme kada vidimo neke ljude da nešto radi i čiste, da ne kažemo nemaju pametnija posla pa oni to rade. Ne, nego da priđemo i da barem, znam da uvek fali vremena, ali 15-20 minuta, makar simbolički, da damo podršku. Je li tako, Maša? Apsolutno je tako. Apsolutno. Pre svega želim da kažem konkretno za izložbu. Kada mi kao studenti dobijemo da radimo ovako jedan projekat, kao što je konkretno bilo uređenje ovog parkovskog, da kažem, dela, mi želimo da radimo ne samo za ocenu i za polaganje tog ispita, već želimo da radimo za dobrobit građana koji tu žive. I pre svega mi smo se skoncentrisali na još nekoliko problema koji postoje na ovoj lokaciji i koji mi dakle želimo da prokomentarišemo. Jedan od problema je neadekvatna rasveta koja postoji na Evo, sad ćemo da zamolimo
našeg snimatelja Neška, ako može, ovo su tvoji katalozi, je tako? Pa ćemo malo da komentarišemo i da... Da, to je katalog studentskih radova. E, tako, ide o studentskih radova. Tako je, 21 rad. 21 rad, to će biti na izložbi sutra u opštini Pantele, je tako? Tako je, da. E, ovo bi trebalo bude Durlanski parkić, je tako, Mašo? Da, da, da. Da, evo idemo dalje. Uh, ovo lepo izgleda. Šta je ovo ovako? To su studentski radovi? Da, to su studentski radovi. Dakle, u pitanju 21 studentski rad, koje je radilo 73 studenta. I konkretno na tom radu prikazani su i detalji tog, da kažem, njihovog rešenja. Ovo sjajno izgleda. Ovo je još jedan od radova, ovo je taj parkić, je li tako? Tako je, da. Kako bi mogao da izgleda zapravo? Kako bi mogao? Da, da, da. Pa ovo lepo, suviše lepo izgleda. Evo, vejnici, klupice. Evo ovo je. Da li je ovo fantastika ili ne? U principu, nama bi bilo zaista, zaista jako drago da se makar neki od tih eto projekata ili ti samo stavki projekta realizuje kasnije. Tu ste vi studenti sve ovo radili. Da, tako je, tako je. Fenomen, ajmo još neke rade, ovo zaista impresivno izgleda. Hvala. Mi smo studenti, dakle, završne godine integrisanih studija na Građevinsko-arhitektonskom fakultetu i pre svega želim da napomenem da je ovo bio izborni predmet, te smo mi kao studenti odmah, da kažem, želeli da na što bolji način odradimo, da kažem, mi ovaj projekat i da se potrudimo da na što bolji način prikažemo, eto, mogući izgled tog Durlanskog parka. Da, ono što bih ja dodala jeste da je idejom Zelenog zida zapravo predviđeno 10 radova sa fakulteta i da studenti urade 10 radova, mi imamo 21 rad. I negde nismo očekivali da ćemo imati toliki broj studenta koji su učestvovali u celoj akciji, koji su želeli i žele da urede i da recimo, nacrtaju kako bi to moglo da izgleda. Zašto sve vreme govorimo moglo da izgleda? Zato što je ovo sve na nivou predloga. Dakle, potrebno je puno para i... Potrebno je puno para. Angažovanja. Angažovanja, ali isto tako mi ne možemo ovo da uradimo bez kancelarije glavne gradske urbanistkinje, bez grada Niša, ne možemo da uradimo bez svih tih institucija, tako da je ovo samo predlog rešenja. Ukoliko jedno bude iskorišćeno u bilo kom dijelu, dakle ovo je konkretno za ovu parcelu, ali ukoliko bilo gde, bilo koja ideja bude iskorišćena, mi ćemo biti zadovoljni. Tako je, Mašo, svaki rad dobar da možemo kao iz bubnja da izvučemo taj imao sreće. Ali, valja napomenuti, jako je dobro da ovako zdrava ideja ima podršku i gradske opštine Pantele i naše gradskog menadžera, odnosno arhitektice, je li tako? Tako je. I podršku lokalne fondacije i mislim da kada postoji takva podrška treba uložiti još malo volje. Apsolutno. Mi kao studenti smo eto takođe tu da kažem da pokušamo makar da prikažemo kako bi to moglo da izgleda to rešenje i da podstaknemo tako i, da kažem, ostatak grada i još neke ljude da pokušaju da, eto, da realizuju to zajedno sa nama. Evo, očekujemo, kada govorimo o Panteleju, očekujemo tamo u novom naselju koje niče na onom bulevaru i stambenim zgradama, još uvek tu nema zelenila, ali možda je sada, u ovom času, pravi trenutak da razmišljamo kako bi taj prostor mogao da se oplemeni. Pa mi smo u jednom trenutku i podržali ljude koji su se zalagali da se u Studeničkoj ulici ne gradi na to mesto, već da ostane prostor za park. Ajmo već sada lagano da uređujemo te prostore, da pravimo neke planove, a studenti, lokalna fondacija... Mi smo tu već pravili planove u principu, da, prethodne godine, da. Takođe naša generacija, kao i ova generacija, i zaista se trudimo da svaki taj prostor, konkretno na opštini Pantele, oplemenimo na što bolji način i pomognemo kako građanima, tako i ostatku. Dobro. Za kraj šta ćemo da kažemo? Jedan sim smo lepo sredili u Obrenovićevoj ulici, je li tako? Jedan sim smo zaista lepo sredili u Obrenovićevoj ulici. To je ideja takođe sa drugog konkursa lokalne fondacije Niš, koja je završena. Stanari te zgrade su se okupili, želeli da urede tu betonsku površinu, betonsku ploču. Nažalost, još uvijek nemamo slike toga, to jest ja nisam donela. Imam ja slike, ali ćemo mi danas da imamo slike, ali da ostavimo to za sutra kao posebnu priču, jer svakog dana želimo o ovome da pričamo. Zaista želimo da neke stvari u Nišu počnemo da menjamo na bolje.
Pa evo, krenuli smo upravo da menjamo na bolje. Lokalna fondacija Niš je zbog toga i tu. Dakle, da pružimo podršku ovakvim idejama koje će da okupi građane, koje će da okupi ljude, makar i ljude sa ulice. Dakle, imali smo akciju, to je Zeleni ključ je organizovao akciju čišćenja u subotu. Ljudi koji su sedeli na klupicama, koji su samo bili tu, subota je, lepo je vreme, su pitali da se priključe, da pomognu, da uzmu rukavice, da uzmu kese i da zapravo nešto urade. Tako da na taj način se zapravo širi ovaj uticaj i širi lokalna zajednica i osjećaj zajedništva. Za kraj da kažemo da je u gradskoj opštini Pantelej izložba ovih radova, da svi zainteresovani građani mogu da dođu da vide sve te radove, kako će da izgledaju, da budu upućeni u izgled tog durlanskog parkića, da je otvaranje od 13 sati sutra i da čekamo sve zainteresovane. I naravno, radovi se mogu pogledati do kraja meseca. Dakle, do maja meseca svako ko tu prolazi može ući u, da kažem, opštinu Pantelej i pogledati naše radove. Hvala vam. Hvala. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama, a posebno na ovu temu reklame. Vraćamo se vrlo brzo nazad.